Je dobro rodilo ove godine. Je. Biće ulja. Biće ulje, hvala Bogu. Ali imamo i nas dosta. Neka. Ima nas dosta. Jeste vi zadovoljni sestrom urodom ove godine? Da. Nikad ovako. Dosad. Skidaj tu bilu skidaj. Zavrnite bilu, vozi dalje. Čekaj Monika. Vas dvi, izvanka, još tribate ceradu doli povući, još dobro. Aj ti draga, ode prođi. Vrate, moj Boga same. Evo nas kod sestara naših milosrdnica, da čujemo šta ima novo kod vas. Hvaljen Isus i Marija, evo u berbi smo maslina i aktivno je jako danas. S nama su ovdje osim nas sestara i naši prijatelji koji su se odazvali berbi maslina. Evo, časne isto komentiraju, budući da ovaj samostan postoji od 1970. da je ovo drugi put da su masline ovako rodile. Pa smo evo i mi zadovoljni i očekujemo nekih 300 kila, možda i više. I evo, nadamo se da će biti i dobroga ulja. I svim beračima maslina želimo uspješan urod i uspješnu berbu.